Ja lično sam potpuno protiv ulaska u zemlju u kojoj živim u NATO pakt iz razloga koje smo svi stvarno osjetili na svojoj koži. A na pitanje zašto ne NATO, govorio bih zašto ne, pitanjem zašto ne heroin. Znači ja ne želim da mi dete sutra uopšte budu šansi za sve ovo što smo pobrali. Da volio bih da ne postoji heroin i volio bih da ne postoji NATO pakt isto tako. Znači volio bih da ne postoji to od iskušenja da čovjek pritisnut bedom vode i ponavlja znači sve stvari koje su se nama ovde dešavale i deci ove zemlje, maloletne deci, trogodišnje deci, dvogodišnje deci, znači kolegama mojim iz vojske, iz PVO-a, starešinama, sve sam to stvarno iz prve ruke posle, kažem, nisam na sreću, nisam učestvovao još i sad u tim dejstvima, ja sam neposredno posle toga bio vojske, susreo sam se sa ličnim stvarno tragedijama ljudi koji su učestvovali u tim sukobima. Sad suvišno je više trošiti reči na upotrebu osiromašenog uranijuma, kasetnih bombi koje su sami zabranili svojim konvencijama. Sad, ja bih samo uporedio još NATO pakt sa ponudio, evo, konstruktivno bih ponudio da razmatramo o tome da se možda kao zemlju učlanimo u sicilijansku mafiju, pošto je otprilike NATO pakt prilično slična organizacija. Napravljen je u regionu da te zaštiti od samo od sebe. Mi u regionu, ako pogledamo, pričamo znači, o bezbednostnoj nekoj kao ugroženosti Srbije i kako bi to našu bezbednost povećalo. Okruženi smo NATO zemljama, ako smo okruženi NATO zemljama, znači smo bezbedni, ali ne nas šifra, tako. Takođe imamo NATO bazu, najveću u Evropi na svojoj teritoriji. Sad to ne mora znači da je to bila kakva garancija, s obzirom da je Makedonija imala rat na svojoj teritoriji praktično sa pripadnicima albanske manjine, građanski rat, a NATO vojnici su dugo zatvoreni u svoje baze, tako da mislim, stvarno, ja kao neko ko je laik, glupo je da ponavljam sad stvarno sve što su kolege rekli, ali bih samo rekao jednu stvar, vezano za priču ministra Šutanovca, uopšte ljudi koji su nosioci vlasti koji sebe nazivaju demokratskim, tako im se zove i partija, to insistiranje na odsustvu javnog dijaloga po ovako ozbiljnim pitanjima je za, u najmanju ruku, za osudu, ako za ne i za nešto, da kažem, ozbiljnije, za neku odgovornost, krivičnu ili ne znam kakvu, iz razloga što stvarno pričamo o jednoj stvari koja će sutra tangirati generacije koje dolaze i posle nas i posle njih, imaće ozbiljne posledice, jer kao što je kolega lepo rekao, mi smo jako mali, da bismo bilo kome bili čak i onaj, kažem, neki ključni težine na tasu, ali naše nespretno ponašanje može da izazove veliku štetu. To smo videli u poslednjih par nekih situacija potpuno nepotrebnih, nevezanih sad za NATO pakt. Znači, eto, uzmemo te primjer dodele Nobelove nagrade. Mi smo totalno mogli tu da prođemo ono kao neka zemlja, ni smrdi, ni miriše, jer je ovo što se izdešavalo, je napravilo problem i na jednoj i na druge strani. Negde se tako sve vreme po meni kao nekom građaninu samo zemlji, da sad to je potpuno nebitno članstvo moje u Beogradskom sindikatu, to što ja pišem, škrabim, nešto puštujem da dalje tu u nekom svom oboru. Hoću da kažem, znači, gledam ovako kao građanin najobičniji, mislim da te neke stvari ne mogu više da se na taj način, uz osustvo dijaloga rešavaju, jer to nosi veliku cenu sa sobom. A sad vezano to za strane investicije, to je takođe jedan jako smešan argument, jer te strane investicije neće ni nadomestiti ono što je taj isti NATO pakt napravio po pitanju potrebe za strane investicije. Znači imali ste sve te zavode, moja majka je radila u Crvenoj zastavi, pre nego što je radila u Beobanci, da je ostala bez posla kao tehnološki višak. I ja sam vrlo dobro upoznat iz njenih samo priča, površnik, kakva je sila i kakva je, znači ne samo vojna, nego vojna tehnološka i naučna baza postojala ovde, kako je to sistematski uništavano od raspada Jugoslavije, a kako ga je udarac NATO pakta definitivno dokusurio. Takođe bi se nadovezao na ovu priču koja je bila vezana ovog gospodina iz zemlje koja ima tu potrebu da se oslobodi svog nacističkog nasleđa tako što će ga preneti na druge zemlje. Ja bih stvarno stavio jednu tablu veliku, evo imao sam baš prvi put letos, bio mi gost iz Češke,
čovjek istoričar, malo mlađi čovjek, ali baš ima želju da vidi, da vidi generalštab i ima želju da ga odvedem da vidi taj legitimni vojni cilj, znači RTS, što se prvi put u, u svetu je jedna medijska kuća proglašena za legitimni vojni cilj. I čovjek mi se izvinjava, što se rekao čovječe, pa nema potrebe, tako lepo što si ti još tražio da vidiš ovo. I to nije jedini slučaj, znači dolaze ljudi, bukvalno brat mi isto pričao da je na ulici imao susrete sa, sa ljudima iz Evropske, u nemoj sveti iz koji su zemalje bili, ali bukvalno su mu se izvinjavali, ponosili su mu svoje iskrene izvinjenja za, za to što je u 20. i 21. veku činilo se i čini se i dalje jednoj zemlji koja se stvarno i geografski, ne samo geografski, oni su i kulturno sve vreme nalazi u Evropi, jer i teže to je Evropi. Ja mislim, bi trebalo stoji tabor dok se taj generalštab ne popravi, da je to uradio NATO pakt. Čak sam to pročitao, ne znam ko je napisao kolumnu, neko jako lepo čovjek napisao, ako na, ako na ovaj, hitne pomoći, na ne znam, školi, na bolnici, na sutra treba piše sad pomoć isto od američkog naroda, ili se ide na, na, na studijskom kulturnom centru i na domu omladine. Ako piše od srpskog, od naroda Evropske unije Srbiji, mislim da bi isto takva tabla trebala da stoji i na generalštabu, to je od naroda. Ovo može zvučati onako, da kažem, malo ovaj, otrešćeno, ali ovo je u najmanju ruku mnogo manje otrešćeno nego priče i čak mnogo argumentovanje sve ovo što ste sad ovdje saslušali, mislim. Najveći problem što je kapira smo u ovoj sali svi negdje isto mišljenici po ovom pitanju, tako da to je, to je problem što mi sad u suštini ovdje da, da ne izrazim, da, da upotrebim te izraze, ono prelimo to sad jednim drugima. Ja, ja bih mnogo voleo kada bi, kada bi se, kada bi se to prenelo na teren, da bi neki stvarno ljudi, mnogo veći stručnici od mene, znači ljudi poput Saleta i, i njegovih kolega koji se time stvarno bave na način koji su ono grafikonima prikazali, koji se sukobili sa tim nekim njegovim, njihovim, ne znam, kadrovima koji se, ja stvarno imam utisak da se ne bave na taj način time, već jednostavno se tu, tu postoje neke sredstva i ljudi se bave tako, eto, kao malo, imaju te medije, pa izađu nešto, ispričaju u lupe, tako, postanu živi, kao što je gospodin ministar se uporedio sa Vukom Karadžićem, to je stvarno bilo jako onako na mestu, s obzirom da Vuk Karadžić je čovjek koji je reformisao pismo i pravopis i znači doprineo identitetu nekom Srbije, a ne znam u kom pravcu doprinosi ministarstvo. Znači, htio sam samo da kažem, da ne dalje više priču. Poenta je da bi stvarno trebalo da se po ovakvim pitanjima, znači jedna argumentovana, najjavnija moguća rasprava otvori i da moje mišljenje je stvarno, znači ja ću uvijek zastupati to mišljenje da mi ne treba da budemo članovi jedne mafijaške, pa možda posljednje stvarno fašističke organizacije preostale na svetu, ono, da je u pitanju stvarno najvrhunskija zamjena teze kada se o nekome ko se protivi ulasku u jednu, što se kaže, znači vojnu silu. Po meni ja bih čak dopunio to da ona nije napravljena da ratuje. Ona je napravljena da troši vojna sredstva kako bi se proizvodilo novac. Bez, bez ratova, vojna industrija, a svi znamo ko je lider u, u vojno-tehničkoj industriji trenutno u svetu, ne bi imala potrebu da postoji. Znači, sva ta ulaganja u, u, u Sjedinjenim američkim državama, u nova sredstva masovnog uništenja bi bila potpuno nepotrebna kada se ne bi izmišljali neki bivši agenti CIA kao što je Saddam Hussein, to je otprilike nije javna tajna, to je opšte poznata, to je čovjek koji je korišten u iračko-iračkom sukobu zarad oslobljivanja zemlje OPEC-a u 70-ih, 80-ih, kad još je taj sukob i počeo, koji je onda proglašen kao i taka ista matrica sa Osamom Bin Ladenom, sad to više nije rat protiv sredstava masovnog uništenja, to je sad rat protiv terorizma. Znači, bukvalno kao kad vam dođe Luka Braci i kaže, znači vidi brate, od sutra ti meni plaćaš $300 zaštitu od koga? Pa od mene. To je ta poenta. Očiglednim ciframa i tim smiješnim pričamo o nekim kao tu se ide dok da se priča da će skočiti vrednost kvadrata, stanova, ne znam, takve neke priče se pričaju i ovaj, a s
druge strane, da vidimo šta konkretno može kaže druga strana. I onda stvarno treba narod u tom pitanju da odluči, ali ja se bojim da ćemo se mi nastaviti da ovako pričamo pred nekim ograničenim kapacitetima, kao što su ove sale, kao što je, ne znam, moja kolumna, ona, znači ovaj novi portal, jer ljudi drže medije, ljudi drže pare, ljudi dobijaju pare, sad mi ćemo nastaviti se borimo, nećemo prestati, eto, to je poenta nekog mog izlaganja i odgovorit ću na pitanje. Imali smo na Exitu 2007. majicu koju smo napravili neonahto, zašto, zato, to je otprilike argumentacija koja druga strana se upostavlja, to je naša, znači neonahto, zašto, eto, zato, isto je argumentacija zašto.